Ovih 30 radnika Jumka došlo je iz 70 km udaljene Radovnice da učestvuju u generalnom štrajku koji je zakazala Asocijacija slobodnih i nezavisnih sindikata kompanije. Oni su bili i jedini koji su se odazvali pozivu ovog sindikata. Nismo primili od martovsku, za nju smo februarsku uzeli. Koliko vam duguju? Po 6 plata. Kolika je inače vaša plata? Oko 15.000. Radnici imaju kod nas od 8.000, 10, 12, 13, 14.000 u vrglavu. Mi smo došli iz Radovnice da vidimo šta će više dok ćemo ovako da radimo. Radimo, plate nemamo ništa. Očekivali su da će im se pridružiti još njih 50-oro koliko se u fabričkom krugu okupilo. Međutim, ostali su iza kapije firme da bi se ubrzo vratili u fabričke hale. U dopisu dostavljenom generalnom direktoru i menadžmentu kompanije, pored neisplaćenih zarada, lista zahteva sindikata znatno je šira. Naši zahtevi su upošljavanje svih kapaciteta u fabrici, povezivanje radnog staža, pošto poslodavac ne uplaćuje i dalje radni staž, znači ostale 2011. sad smo 2012. godinu, tražimo zahtev da se ispuni, isplata 17 zaostalih zarada, isplata zarada od 1.3.2012. do 31.8.2012. poštovanje zakona o radu i poštovanje minimalne cene rada, isplata opremnina radnicima, penzionerima, rešavanje socijalnog programa, poništenje ugovora o prodaji proizvodnim pogona, trikotaže, dorade konca italijanskoj firmi Ditri. Sadašnji menadžment Jumka nasledio je deo problema pre svega u pogledu neisplaćenih zarada, nelikvidnosti i nedovoljno upošljenih kapaciteta. Uprkos svim naporima i podršci države, do danas nisu prevaziđeni. Zadnjih 7 godina imamo kašnjenje 5 zarada. U zadnjih 34 meseca imamo kašnjenje 10 do 15 dana. Jeste su zarade male, međutim naša firma je takva kakva jeste, znači skupa je proizvodnja, taj kredit se traži isključivo za uštedama, praktično instaliranje jeftinije i ekonomičnije proizvodnje, gde će imati veći ostatak, samim tim i veće zarade. Što se tiče zaostalih zarada iz perioda 2004-2005. Tako da je i ministar Dinkić rekao u Skupštini da će da ministarstvo napravi jednu analizu da će to da se rešava na republičkom, to je na državnom nivou. I ovo je firma koja ima svoju tržišnu perspektivu i ima poslova, imamo prema Poljskoj preko 30 miliona izvoznih obaveza, gde nas je maltene svaki minut dragocen. Ipak ima naznaka da će se u rešavanje problema intenzivnije uključiti rukovodstvo grada i okruga. Mi iz rukovodstva imamo nameru da se ponovo angažujemo oko toga, da zatražimo da se sastane nadzorni odbor. Nadzorni odbor je organ koji po novom zakonu je glavni organ u firmi. Tako da hoćemo da vidimo dokle se stiglo sa reorganizacijom, dokle se stiglo u pogledu pravljanja uslova za jedno stabilno poslovanje, pa ćemo videti šta će od toga ispasti. U svakom slučaju, Jumko je i suviše značajna firma da bi moglo da prođe, a da mi to ne pratimo. Mi moramo da pomognemo koliko god znamo i umemo. Jumko zapošljava 1800 radnika, Jumko ima ogromne resurse i sada nezapošljene i mi hoćemo da Jumko radi punim kapacitetom sa ovim brojem radnika. Kada je reč o povezivanju radnog staža i realizaciji socijalnog programa, u kompaniji tvrde da će se to rešavati na nivou Republike nakon rebalansa budžeta.